Ova školska godina po mnogo čemu je bila posebna za našu školu, za ceo školski sistem, za mene lično takođe. I mogu da kažem da su moje kolege zajedno sa učenicima uradili jedan lavovski posao u tom obrazovno-vaspitnom procesu. I sami znate kako smo počeli, da je sredina na vreme bilo zbog pogoršanja ili poboljšanja epidemioloških mera i situacije, menjanja plana nastave, išli smo na kombinovani način izvođenja nastave, tako smo počeli, pa smo negde u novembru, decembru 2020. godine prešli na potpuno online nastavu. Po početku drugog polugodišta opet smo se vratili na kombinovani način, pa smo u martu mesecu opet prešli na online. Naša škola je koristila nastavnu platformu Teams i zaista sve pohvale za nastavnički kolektiv gimnazije i za svu decu, naše učenike koji su se uklopili i propratili. Sve ono što ta nastavna platforma dozvoljava u kombinaciji sa nastavom u školi odradili su na najbolji mogući način. Slušali ste posljednjih dana, takmičenje su dozvolili za učenike 3. i 4. razreda, koliko je naša škola imala takmičara i koliko puno uspeha na tim takmičenjima. Iza toga stoji jedan vredan rad svih naših profesora, celog kolektiva, učenika, jedna motivacija da i u ovim neprirodnim uslovima za izvođenje nastave ipak daju sve od sebe i ispune svoju prosvetarsku misiju da obrazuju, vaspitavaju i motivišu učenike kojima pretiju. To pokazuju uspjesi, imamo puno prvih mesta i u matematici, i u stranom jeziku, i u fizici, u informatici, na književnoj olimpijadi imamo 3. mesto iz gramatike. Zaista mnogo, mnogo uspeha. Imamo 1. mesto na međunarodnoj olimpijadi Lik Rusije, ekipa učenika koji uče ruski jezik kao drugi strani jezik, osvojila je 1. mesto u konkurenciji onih učenika koji ruski jezik uče kao prvi strani i to je zaista veliki uspeh naše škole. Pored toga, bilo je mnogo aktivnosti u školi koje nisu sastavni deo tog obaveznog nastavnog procesa, ali koje je takođe trebalo uraditi na pravi način, koje je trebalo uspešno realizovati da bi cela škola funkcionisala kao sistem. Znači, pripremiti različite programe, to je stručna služba neprikosnovena, propratiti sva uputstva koja nam svakodnevno stižu iz Ministarstva prosvete, iz školske uprave, iz grada, iz Zavoda za zaštitu javnog zdravlja. Sve to je trebalo na pravi način izbalansirati, predstaviti učenicima, roditeljima, kolegama, jer smo svi mi ovde na istom zadatku da u specifičnim uslovima đake prosto ohrabrimo da nastave sa učenjem i da se nastavni proces odvija nesmetano, da bi i uspeh na kraju bio onakav kakav ti đaci zaslužuju da bude. Jer naši đaci su odlični đaci, mogu da kažem iz ugla dugogodišnjih profesora da među našim učenicima nema loših učenika. Mogu da kažem samo da ima dobro organizovanih ili loše organizovanih, odnosno slabije organizovanih ili neorganizovanih. Sve je stvar organizacije i dobrog planiranja svega. I kod učenika i kod profesora i mogu da kažem da smo mi ove godine odgovorili ovom veoma ozbiljnom zadatku koje je postavila pred nas celokupna društvena situacija.